kao što sam i obećao, punim kapacitetom radimo zajedno sa tim radnicima koje vraćamo i koji su angažovani preko agencije zbog povećanog obima posla. Za u buduće se nadamo da ćemo imati taj povećani obim posla i dalje. Ne zavisi ništa od nas, zavisi od naših kupaca. Od nas zavisi da se angažujemo da tražimo nove i nove kupce. Pokušavamo da pridobijemo neke kupce iz Australije, nove kupce iz Francuske. Nadam se da ćemo raditi jače. Pretpostavljamo svi da će ovi standardni kupci imati manju potražnju zbog svega što se dešava, tako da opet sa optimizmom ulazimo u naredni period jer se javljaju i novi kupci. Eto, mislim da ćemo nadoknaditi neki izostatak porudžbine od standardne kupaca. Kao što sam rekao, neki potezi vlade su još na čekanju i očekujemo te razgovore, pa ćemo videti u maju šta ćemo dobiti od te podrške. Ako budemo imali podršku, nastavit ćemo dalje da isplaćujemo zarade u istom tempu kao što smo to uradili sada u aprilu, ceo april nismo radili, a praktično smo zarade na vreme isplatili i isplaćujemo. To je to, borba je svaki dan. Ja očekujem da iz te borbe izađemo kao pobednici, ja i radnici, razumevanje i sa jedne i sa druge strane. Tako da uz ovaj posao koji dolazi očekuju se i finansijski efekti kraja meseca. Mi ćemo u stanju, ako neka podrška izostane zbog cijelog ovog haosa i situacije u kojoj se država nalazi, bit ćemo u stanju sigurno da koračamo dalje. Eto, očekujem. Znači, niko više ne može da gleda u dan, ali u toku meseca će biti sve isplaćeno što je obećao. Dakle, ostalo je još po nešto dugovanja, za koji period? Mi smo isplatili februarsku zaradu radnicima praktično iz proizvodnje, administracija je ostala tu i nastavljamo do kraja meseca akontaciju za martovsku zaradu, već ulazimo znači, u isplatu martovske zarade i znači, idemo u korak sa onim što i treba da bude isplata zarade. Radnici će dobiti zaradu i za ovaj period koji nisu radili, mislim na radnike koji su na neodrađeno vreme, dok to je bila razlog za reakciju, radnici preko agencije nemaju pravo na to. Pa regulisano je sa agencijom, kao što smo ja i ti konstatovali prošli put, sredstvo države agencija dobila, u stvari nije dobila, ali aplicirala je, očekuje da dobije i bit će i april regulisan praktično kao da su radili, u stvari u skladu sa zakonom to će biti isplaćeno tih plaćeno odsustvo i 60%. Dakle, to će država refundirati agencijom, tako? Jeste, država će refundirati agenciju, nadam se da će sve da protekne kako treba, ja sad ne znam tačno koji su to datumi, ali to je ono što smo prošli put pričali, da smo uspeli i to da se izborimo za to u stvari, da agencija dobije ta sredstva i da radnici dobiju sredstva na račun.